Pogledajte emisiju na prvom mestu. Iako bi ovako bilo, i ja bi mogao da budem godinama u klimaksu. Na prvom mestu, a to je... Zdravlje! Vidimo se za 7 dana. Krenut ćemo od Jagodica, pa ćemo nastaviti sa Slepočnicama. Ne plašim se intervencije. Ja sam iz Urgentnog centra. Šta imamo? Sudar. U ovoj emisiji komentarisat ćemo upravo dešavanja kroz seriju Urgentni centar. Strašna scena. E, ovo bi volio danas da vidim. Ja nikad nisam se vidio da neko ima tako lepe oči. Ovo je realna slika. Pacijent pristojno alkoholisan. Da mogu lečiti bolje i lošije, ali nikada brže. How the coronavirus has spread. Scientists think this may have all started when a bat. Leaders of today's top brands. Koje su to naše poznate ličnosti radile generalku upravo na sebi? Koja je osoba svoje fotografije? Ne. Da je moguće. Ona sama kaže da je nešto malo radila. Usta. Nos je odrađen perfektno. Ja mislim skoro celo lice. Umjesto 10 minuta za izgovore, iskoristite 10 minuta za vežbanje. Normalno. Živimo brzo, stresno, slabo se krećemo, tako se i hranimo. I danas ću vam otkriti neke tajne. Krećemo sa receptom. Stavit ću punu kašiku čaja. Zdrav stomak je zdrav čovjek. Hronično sam neispavana, šta se sa mnom dešava, pa čovječe, nemam samo ja decu. Sve ovo zbunjuje roditelje.